naći ključ da bih izašli odavde. Ovdje je jako strašno. Kakvi su to sefovi? I tu su brave. O, vidi, na ovoj kutiji je nacrtan ključ. Hajde da vidimo šta je unutra. Odlična ideja. Sad ću izvaditi ključ. Nadam se da je tanir sa slatkišima. A nije, tamo se nešto pomera. Našla sam ključ. Kakav užas. To je bila činija sa crvoma. Barem sam našla ključ. Pa da vidimo šta je u ovom sefu. Mamice! Ko se usudio da me uznemiri? Den, u sefu je nečija glava. Šta tu izmišljaš? Daj da vidim. Zatvorite vrata. Mija, spasi me. Jesam rekla. O, vidi, nova kutija. Hajde da vidimo šta je tamo ovog puta. Jao, plašim se. Nemojte me jesti, molim vas. Izvinite, gospođica zmija. Ne želim vas uznemiravati. Joj, polako. Možda je ovdje ključ. O, ne. Gdje je taj glupi ključ? Da, evo ga. Sad ćemo otvoriti sef. Osjećam da će tamo biti ključ od sobe. O, ne. Kako ti se sviđa takav ključ, Den, a? Nešto nisi zadovoljan? Bolje pogledaj kutiju. Tamo je nešto novo. I na tebe red. Sad ću saznati šta je unutra. Tamo je nešto nejasno, nešto ljigavo. Mamice, nadam se da tamo nisu bale, molim vas. Našla sam ključ. Evo ga. Odvratno. Da li su to zaista nečije bale? U redu, zaboravimo na to. Idem da otvorim sef. Ko je tamo? Mamice, napadaju me slepi miševi. Vidi, nova kutija. Sad ja. Jao, samo da ne bude nešto živo. Jao, opet nešto ljigavo. Mija, ne znam šta je to, ali mi je neprijatno. Liči na mozak. Nadam se da grešim. Evo ključa. Ja ću otvoriti sef. Šta će biti unutra? Mala kolica. Kako slatko. A ko leži tamo? Mamice, to je mali kostur. Skloni ga. Opet nešto novo. Idemo dalje. Sad ti traži ključ. Ma nema problema. Ovdje je nešto mekano i kvadratno. Mislim da je ključ unutra. To me podsjeća na žele. Joj, kako je to gadno i teško se probija. Hajde. Već sam blizu ključa. Osjećam to. Još malo. To, ključ. Jao, kako su mi klizave ruke. A šta će biti u sefu? Pomoć! Zavlače me u pakao. Neću to dozvoliti. Hajde. Jesi li dobro? Odlično, jer smo dobili novu kutiju. Jao, na mene red. O ne, tamo su pacovi. Odmah sam ih prepoznao. Ludo se plašim pacova. Mali, došao sam po ključ. Nemoj me ujedati. Evo ključa. O ne, to nije ključ. Gdje je taj ključ? Evo ga. Konačno. Sad ćemo otvoriti sef. Jesi spremna? Mija, vidi šta su uradili. Nadam se da to nije krv. Ali šta još može biti crveno? Nemam pojma. Mija, probudi se. Hajde, dođi sebi. Ti sljedeća tražiš ključ, ne želim ponovo da radim to. Dobro, sad ću. Nadam se da će unutra biti nešto lepo. Jako se nadam. To je nešto okruglo i elastično. Osjećam se kao da ulazim u nečiju glavu. Mekano. Čak mi se sviđa. Evo ključa. Moram otvoriti sef. Nadam se da će mi se posrećiti. Joj, šta je unutra? Neko dugme. Den, hoćeš da ga pritisneš? Hajde, bolje ti. U redu, pritiskam. Šta treba da se desi? Mamice, Den, šta je to? Šta sipaju na mene? Nadam se da je to čokolada. Dosta. Den,
nešto novo? Idi, vidi. Veoma sam srećan. Okej, sad ćemo da vidimo šta je unutra. Ovdje se opet neko kreće. Ali gdje je ključ? Negdje blizu. O, našao sam ga. A šta je bilo unutra? O ne, više od pacova se plašim samo buba švaba. A vidi kolika je. Jao, moram otvoriti sef. Mija. Trudim se da bude miran, ali na meni je veliki dlakav pauk. Skloni ga. Dek, pauk je ogroman. Gotovo. Poješći me. Gde da napišem oproštajno pismo mami? O, uspeo sam da ga sklonim. To je bilo strašno. Mija, kutija. Opet, pa koliko više? Nadam se da unutra nije neko čudovište. Opet nešto ligavo. Okej, moram naći ključ. To me podsjeća na tanjir sa kakom. Miris nije loš, to je već dobro. O, našla sam ključ. To nije ono na što sam mislila, to je čokolada. Baš je ukusna. Dakle, treba otvoriti sef. Unutra će sigurno biti nešto dobro. O, je li to bundeva? Ja sam rekla da će biti nešto dobro. Bundeva mi ne može ništa. A šta je unutra? Mija, to je ključ. Sigurno od rešetke. Možemo izaći odavde. Super, prošli smo ovu strašnu sobu. Nadam se da ćemo brzo zaboraviti na to. Je li to taj ključ? To! Hajmo odavde! Jupi! Zanimljivo, šta će biti ispod vaših pokopaca? Mija ima corn dogovi. Cool! A šta će biti kod Jane? Come on! Oho, to je kost. Jane, nisam znala da si u duši pas. Hajde da počnemo sa Mijom. Lako, sad ću probati corn dog sa čokoladom. Wow, kako lepo izgleda. O, a kako se lepo rasteže sir. Previše ukusno. Već sam pojela jedan corn dog. Vreme za još dva. Sad ću i vas pojesti. O, kako ste ukusni. Ispada da se sir sa čokoladom odlično slaže. Ko bi znala? To je to. Jane, možeš da nastaviš? A nešto nemam želju. Ova kost izgleda tako ružno. Ne verujem da čokolada može nekako pomoći, ali vredi probati. Dovoljno. Jao, ona je tako tvrda. Ne mogu da je zagrizem. O, tačno. Molly, dođi ovamo. Jel ti se sviđa kost? Možeš sve pojesti. Prijatno. Čekamo novu hranu. Hajde ovog puta prva nek otvara Jane. Šta si dobila? O, to su štapiće Poki. Mija, skini svoj pokopac. Jedva čekamo da saznamo šta je ispod njega. O, to je celer. Ja ću biti prva. Baš mi se posrećilo. Vidi kako mogu. A ti ne možeš tako. O, da. Želim još. Sve štapiće su različitih boje. To je tako cool. Želim da pojedem sve do kraja. Mija, prestani da bulješ u mene. Kvariš mi apetit. Moram da uzmem jedan štapić. Ne može. Tog ni meni neće biti dovoljno. Želim da pojedem sve sama. Došlo je vreme da umočim sve štapiće u čokoladu. Wow, koliko ih ima. Sa čokoladom izgledaju još lepše. O, da. Jao, ja sam oduševljena. Mija, možeš da nastaviš? Hajde. Let's go! U redu. Ovaj celer izgleda tako strašno. I kako da ga umočim u čokoladu? Tako je velik. U redu. Probat ću malo. Jao, čak i u čokoladi izgleda strašno. Uj, ukus je svakako odvratan. U redu. Sad ću umočiti čitav celer u čokoladu da bi ga što prepojela.
skupiti svu snagu i brzo uraditi to. Uj, osjećam se kao krava koja jede travu na livadi. Što nisam dobila neku čokoladu ili keks? Još malo. Gotovo. O ne, osjećam se loše. Svaka čast mi je. Šta ste sada dobili? Skidajte pakopce. Wow, ovo je McDonald's. Cool. A šta je mamija? Beli luk. Odvratno. Neka prva bude Jane. Ona je imala sreće. Sad ću snimiti pregled svog Happy Meala. U njemu ima toliko ukusnih stvari. Ovo je lep, sočan hamburger. Miriše tako lepo. O, tu je čak i pomfrit. Ekstra. Vidim da tamo ima još nešto. Oho, to je sladoled. Kako sjajno. Sve izgleda baš lepo. Moram brzo probati hamburger. Jedva čekam. Ej, šta ti treba? Dobro, sad ću ga umočiti u čokoladu. Nadam se da će hamburger biti ukusan čak i sa čokoladom. Sad ćemo saznati. O, zaista je ukusan. Mnogo mi se sviđa. A sad je vreme za pomfrit. Mislim da ga čokolada definitivno neće pokvariti. Sad ću probati jedan krompirić. O, to je preukusno. Mogu li ja da probam samo jedan krompirić? O, hvala, Jane. Toliko sam želela da probam pomfrit sa čokoladom. Wow, baš ukusno. Došla mi ideja. Neću da umačem po jedan krompirić. Stavit ću fontanu sve odjednom, da bi pomfrit bio potpuno prekriven čokoladom. O, fantastično. Zašto McDonald'su ne služe pomfrit sa čokoladom? Moram im obavezno reći da je to ukusno. Da, razumela sam. Dosta već. Sad čekaj, imam još sladoled. Sigurno će biti neverovatno ukusan sa čokoladom. Sad ću ga probati. O, fantastično. Ovo je jako ukusno. Ipak, pojesti sladoled na kraju je bilo najbolje rješenje. Mija, sad ti. Šta? Beli luk? Ja sam već zaboravila na njega. Neću da ga jedem. Dobro. Znam da moram. Oh my god. Uj, koliko je gadan ukus. Ovdje definitivno treba više čokolade. Ja ne mogu ni da gledam to. To je odvratno. Ali sam se izborila. Zadovoljna sam sobom. Ali stomak je potpuno nezadovoljan ovakvim ručkom. Ups, izvini, Jane. A da li zaista tako jako smrdi? Jedva čekamo da saznamo šta sada imate ispod poklopaca. Jane? Ovo su prstenovi lizalice. Cool. Brzo ih stavi na prste i umoči u čokoladu. O, baš mi lepo stoju, zar ne? Mija, kako ti se čini? Treba ih brzo umočiti u čokoladu. Cool. Čokoladne lizalice su tako ukusne. Posebno kad ih jedeš odvojeno. O, da. Oduševljena sam. Dobro, sad ćemo vidjeti šta ja imam. Oho, ovo je Cheetos. Samo što je ljut. Volim Cheetos, ali ne podnosim ljuto. Moram probati jedan komad da procenim koliko jako je ljut ovaj čips. Uopšte nije. Poješću odmah nekoliko. Nabošću ih na štapić i umočiti sve u čokoladu. Tako je. Oho, ovaj Cheetos izgleda tako primamljivo u čokoladi. Sad ću probati. Ekstra. Treba pojesti sve. Divno. Osjećam ljutinu. A Jane, ovo je ipak jako ljuto. Ne mogu da opustam vatru. Čuvaj se. Mija, dosta. O ne, na šta ličim? O ne, još uvek gori. Treba popiti čokoladu. Pomaže mi. Treba još popiti.
prošlo? Da, preživela sam. Ko sada skida poklopac? Hajde istovremeno. Wow, kakva lepa lubenica. Mija, blago tebi. A šta je kod Jane? O, ovo je žele sa brokolijem. Uj. Neka počne Jane. Dobro, dobro. Sad ću probati bez čokolade. Odvratno. Uzet ću mali komadić kašikom. Uj, čak i žele užasan. Nadam se da će sa čokoladom biti manje užasan. Joj, odvratno. Ali sa čokoladom je barem podnošljivo. Dobro je, moram što pre pojesti ovu žele gadost sa ukusom brokolija, da što pre zaboravim na ovo. Sa čokoladom nikako loše. Ostalo još malo. I još malo. Ja, ostalo najgore pače sa brokolijem. Ovdje treba više čokolade. Fuj, gadost. Uopšte mi se nije svidelo. Ha, napokon mogu probati lubenicu sa čokoladom. Sad ću umočiti u čokoladu i probati. Ukusno. Želim još. I još. Treba mi više čokolade. Da, tako je. Ne mogu da stanem. Poješću sve. O, blago meni. Jao, zaboravila sam na koščice. A moram ih ispljunuti. Mija, pa ne u mene. Prestani odmah. Jel gotovo? Ovo lice na tanjiru od koščica liči na mene. Ha? Hajde još jednom da skinemo poklopce. Šta je kod Mije? Wow, to su pahuljice. A šta je kod Jane? Jao, to su sirova jaja. Užas. To, meni se posrećila. Dobila sam cornflakes. Sad ću ih umočiti u čokoladu. O, da, divno. O, imam ideju. Ovo je cornflakes. Ja nemam mlijeka, ali imam čokoladu. Tako da ću jesti pahuljice sa čokoladom. To mora biti neverovatno ukusno. Wow! Yes! Oho, to je jako ukusno. Čak i bolje nego sa mlekom. Jane, obavezno moraš to probati nekad. Divno. A ja imam sirova jaja, ozbiljno. I kako da ih jedem sa čokoladom? O, ako budem lizala čokoladu sa jaja, to će biti ukusno. A šta će biti ako zagrizem jaje? Fuj, odvratno. Uopšte mi se ne sviđa. O, došla mi je sjajna ideja. Mija, pozajmi mi tanjir, molim te. Hvala. Sad ću razbiti sva jaja u njega. A onda staviti tanjir ispod čokolade. Da, napunit ću činiju čokoladom. A zatim promešati to sve mutilicom. Savršeno. A vreme je da probam. Oho, to je ukusno. Ovo sam spremna da popijem. Jao, Mija, ovo je tako ukusno. Oduševljena sam. Jane, imaš tako lepe brkove. Ovo je posljednja hrana. Skidajte poklopce. Wow, Mija ima popit, cool. Možeš se igrati sa njim. Šta? Je li to žele? Wow, super. Prvi put vidim ovakvu igračku. Jedva čekam da je probam. Ali prvo hajde da vidimo šta je Jane dobila. Uj, to su pileće nogice. A Jane, spremna sam da budem prva dok se ti pripremaš. Sad ću probati ovaj žele popit. Sa čokoladom će sigurno biti jako ukusan. Probam. Wow,
fantastično. Ostalo još malo. I... da, ovo je divno. Jane, sad ti. Stvarno, već. Dobro, sad ću da probam ovo. Te pileće noge izgledaju odvratno. Nadam se da će ih čokolada učiniti barem malo boljim. Uj, plašim se da probam ovo. Ajoj, to je još gore nego što sam mislila. Jadna ja. Wow, Jane, svaka ti čast. Hajde, pojedi to sve i gotovo, završit ćemo izazov. Jao, ne mogu da verujem da radim to. Jadna ja. Ostalo još malo. Jao, gotovo, ne mogu više. Uj, to je odvratno. Sve u redu.